dobro, evo vidjeli ste, dakle, tek drugi pregled, a već se zahuktava, već galomimo i tako dalje. Pogledali smo brzo dva, da bismo imali vremena da odradimo sve što treba. Ajde sada malo da se fokusiramo na one neke stvari koje si rekao sinoć i koje si izneo. Ja sada ne znam, znaš, rekao si da ćeš tužiti Zoricu. Tako je. Za klevetu koju ona iznela da je Mišel krao bakšiš, a s druge strane, ti si izneo neke informacije kako ona, ne znam šta, da treba promeniti dilera, da ovo, da ono, znaš, to onda znači da ti pouzdano znaš da je ona... Ili je i tebi neko nešto rekao? Ne, ja sam to samo pročitao na YouTube-u, da je to u stvari najbolji savjet u stvari za nju. Aha. Da. Misliš da je ovo ne radi kako treba? Pa ne radi, mislim ono, ako očito znači da nešto nije u redu. Tjera je u neku drugu priču. Tako je, tako je. Sad. Mislim, ja, evo, ja nikad nisam koristio to, iako živim u Holandiji, ali tako mi kažu ljudi, da je to u stvari najbolji savjet, da mora na nešto drugo da se prebaci. Sad, šta je to, kako je, stvarno ne znam. Da li ima nešto možda što bi još rekao, nisi stigao sinoć? Au, svašta imam pa da kažem. Pa kaži, sad ide. Ajde, sad ti je prilika. Zato smo ti zvali, kralj. Sinoć, kad si se javio, bio si ono, pa znaš razjeren. Kako, ona je pokazala svoju kulturu, u stvari nekulturu, i svoj obraz u stvari je pokazala kakav je. Mislim da to ovi kulturni ljudi će osuditi u Mrčajevcima i u Čačku. Oni će sigurno nju kritikovati, pošto dosta znam ljudi u Mrčajevcima. I dosta ljudi znamo u Čačku i oni znaju ko smo mi, ko su Gvozdenovići i šta smo mi uradili za mnoge ljude tamo i koliko smo pomagali humanitarno i svakako. Tako da, mislim, vidi se i po komentarima isto tamo. Hoćeš da kažeš da joj nije trebalo da uđe? Pa nije trebalo tako da postupi. Mislim, i da je čula nešto, trebala je da kaže, slušaj, ovako, tako nešto je bilo, možda sam čula, ali... Ne u tom maniru da to prezentuje. Znači, ona je rekla, ja sam kao, ja znam da je to tako, a onda kao, od koga, šta je, pa znaš, kao, ja sam čula. E pa, čekaj. Onda je kasno za povlačenje i onda jednostavno mislim da trebaš da odgovaraš za svoje reči. Misliš da je Mišel onako lepo postupio u toj... Da. Mislim, ja iskreno bih drugačije postupio, jer sam ja malo impulsivniji, a on je jednostavno takav. Njega to uopšte ne tangira. On jednostavno kaže, jesi ti to čula? Ma super, odlično, idemo dalje, ljudi znaju ko sam ja i šta sam i tako da... Njega to stvarno uopšte ne interesuje. A šta imaš da kažeš po pitanju glasina? Ajde, sklonimo malo i od Zorice i to. Da je Mišel udario Miljanu u nekom trenutku. Ma, glupost teška. Ništa od toga, a? Ma, glupost teška. Znači, eto. Ona sve zna. Ona sve zna najgore o Mišelu. Ona sve zna da iznese najgore, zato će platiti. Zato će da plati. Jednostavno, udarit ću je po džepu gde je najviše boli. I to je to, znaš. Tako radi u evropskim zemljama. Jednostavno udarete po džepu, pa ti onda razmisli da li ćeš drugi put. Meni je sinoć djelovalo kada si uključio da postoje određena vrsta neke netrpeljivosti ili ti ovog aminoziteta, što bi rekli ovi zadruzi. Animoziteta, aminokiseline i to. Pa ne, mi nju uopšte ne poznajemo, mi uopšte ne komuniciramo s njom, niti znamo nju ili njene bližnje, tako da ne znam uopšte odakle je ta... da kažem, netrpeljivost ili ti mržnja prema mom bratu i prema moje porodici, da kažem. Jer ona je izjavila isto također da je moja majka luda. E, to je u stvari ono što me najviše zabolelo i zato će debelo da plati. Da. A kako komentarišeš ovo što ljudi sada, kao dosta njih priča otprilike, da nije Miljane, kao Mišel ne bi postojao. Kako ti to? Ok, on fantastično peva, ja ga znam iz Zvezda Granda, iz takmičenja, rokao je, normalno, to je ta neka prva, druga generacija koja je bila treća, nebitno, ali te neke koje su ostale, stvarno i dan danas, razumeš, znaš za te ljude. Da. E, ali sada ljudi su u fazonu kao da, ono, Miljana je, ne, rečenici ide ovako, Miljana je postala poznatija od svih ljudi koje je proganjala. Da. Pa dobro, super. Mislim, ako ona to misli odlično za nju, mislim, njeno pravo, a ljudi su ti koji će da pokažu i da
odrede u stvari ko će biti tu najpoznatiji, ko će tu biti, da kažemo, preko kojih leđa poznat. Kad kažeš to preko kojih leđa, jel misliš da je i Dragana Bormazović ušla nekim delom tako što je poznavala tvog brata? Pa, mislim, ja znam Draganu lično, sam upoznao zajedno sa Mišelom, tako da u neku ruku jeste. Naravno, ona se bavi nekim poslom, modelingom, tako da, eto, u neku ruku možda jeste, eto. To je nekako moj mišlj. Misliš da je iskoristila to poznanstvo i to što je on tamo, da možda kao izjavi, da ne znam šta, je bila s njim ili on. Su bili oni zajedno? Ne, nisu. Nikad ništa i to? Oni su se samo dopisivali, mislim, ja znam, ja sam bio tu sa Mišelom, oni su se 2-3 puta videli u kafani, mislim, u restoranu, tu gde je Mišel radio. I ja sam mu baš isto govorio da je Dragana super, ovako devojka, fizički lepa, ne znam kakva je, mislim, antagonistički, sušali se. Kako je ponašanje i ostalo, naravno, to ne možeš da proceniš u tri susreta, na pola sata. Tako da, i kolege njegove i ja sam, bili smo složni da je možda onako... Devojka okej za upoznanstvo i za možda neki dalji korak, ali... Nije baš nešto bio, izvini, srećan, oduševljen kad je video da je ušla. Čak su ga malo za drugari osudili kako... Da. Pa znaš kako, njemu je to bilo čudno odakle sad ona tu odjednom. Mislim, on naravno ne zna šta se dešava na polju i kakve priče mogu da se napumpaju ili ti stvore. On je jednostavno pomislio, čekaj, odakle se ona sad stvorila ovde. I znao je da u neku ruku to samo može da bude, da kažemo, ajde preko... Tog poznanstva. Tog poznanstva, da. Ali ne zamera, mislim, devojka je okej, eto, ušla je. Meni je iskreno žao što je ispala tako rano. Brzo, da. Ali eto, idemo dalje. Sad kad vidiš Janjoša kako se muči sa dve devojke, je li bolje što Mišel nema devojku u zaciju? Pa iskreno bolje. On nekako voli više svoju privatnost, onako da čuva. On nikad nije ni izjavljivao u medijima ko su njegove devojke. A svakako ima među tim devojkama, ima čak dosta poznatih ličnosti. Češ da nam otkriješ? Pa ne smem to da otkrivam nikako. Jel Mišel švaler? Pa jeste. Jeste švalerčina, a? Stvarno jeste. Povučen je malo u Zadru. Znaš kako, on jeste, ali... Onako u privatnom životu, u privatnom smislu, voli baš onako žene lepe, znaš, voli i da prevari i tako. Jel voli ove, što si kaže, načitane žene? Voli. A reci mi jednu stvar samo. Da li je istina da je Zorica Erić pevala na nekoj vašoj proslavi porodičnoj? Nije. To nije istina? Nije istina, 100%. Dobro. 100%. Dobro. Ajde ovako, idite na Instagram profil Red Donja Crta, pitam za druga, postavite pitanje na storiju za Saleta, Sašu, našeg burazira i Mišelovog burazira. Evo ga Instagram profil tu. A imamo telefon, dobro, 0677-300-300, da uključimo i nekoga koja je tu sa nama, da ne bude da ste bez veze i to ovo. Halo, ko je? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? Ljuba. Ljuba nudi ljubav. Ljuba iz Jagodine. Pozdrav Ljubo i pozdrav za Jagodinu. Ljubo, kako je u muzeju voštanih figura, Ljubo? To nije loše, zavisi kako za koga. Bolje u akvapark, pa za one voštane figure i nije baš najbolje, ali ti kad odiš tebi lepo. Ali u akvaparku, puška. Pa dobro, leti je dobro, ali zimi je... Zimi malo hladno je. Kao i svuda. Dobro, Ljubo, brate moj. Ajde da glasaš prvenstveno za ove highlighte ili ti predloge koje smo puštali na početku emisije, si gledao? Ja hoću. Ajde. Ja hoću da glasam, ali me pustite posle toga samo jednu rečenicu i jedno upoređenje. Ali Ljubo, molim te, samo nemoj mi i kakvi su aršini, nije isto za sve, nemoj, molim te, smaraš tim. Lepo reci nešto. Ne, sve u granicama. I nemoj pitati što ne zovemo Luna Marka, ne mogu više da objašnjavam. Pocepo sam jezik, druže, 1700 puta sam rekao, ne mogu više. Čekao sam više od pola sata da me uključe. Izvini, ljubite brat, pa vidiš da imamo posle. Ajde, slušamo ti, glasaj. Ja sam prošli put glasao za Janjuša i za Maju, ali ovog puta je
ova... Tanja. Tara. Tara, Tara. Tara i, njen drug, prijatelj, kako god hoćete da, ga formulišete, oni su prešli svaku granicu dostojanstva i ljudske kulture i ne znam šta, bi više mogao loše da kažem o njima. Oni su sve rekli i praktično i teoretski i na sve moguće načine. Što bi se reklo, slika govori hiljadu reči, je li tako? Tako je, tako je. Tako evo, Ana, je. Opet kida s citatima. Tako je, ali ja sam samo hteo da kažem. Dobro. Kažite. Ranije, ovih mjeseci, ljudi su Miljanu osuđivali da je neuračunljiva, da je bolesna, da je luda i tako dalje. Dobro. Međutim, ovi su ne 100%, nego 1000% gori i spali od nje. Ko? Tareša. Pa mislim na Janjuša, Maju, Taru i... Znači, i nekako na kraju krajeva dolazimo do toga da, da Miljana ispade najbolje od sve dece. ispade Miljana malo kulturnija i, pametnija od njih. Da. Brate, hvala ti, lep komentar, razumem šta hoćeš da kažeš i ne, mislim, neću reći da se slažem ili ne slažem, ali poštujem ovo razmišljanje, definitivno su možda neki drugi ljudi ono... znaš, od Miljane se valjda i očekuje tako neko, ne znam, neki cirkus, neko ludilo, neki, ne znam, šta god, ono, neki ispadi, razumeš, da li emotivni ovakvi, onakvi. I onda kao, ma Miljana je nija, znaš, ona je ono, prsla i to. A s druge strane, da kažem, totalno neprimetno prolaze ovi ljudi koji je otio juče polomila staklo. U vezi vašeg gosta. Da. Slušamo. Ova gospođa koja pre mene se javila i komentarisala, dobro. Mišela, mislim da, da je ona ispala malo, je preterana, preterala u, svojim ponašanjem i razmišljanjima i ona nikakve dokaze nema, a samo pričala nešto što je kao čula od nekog ili, u tom smislu. Dobro. A ajde ovako, brzinski samo. Da li onda možemo zaključimo da je vama Mišel možda favorit ili nije? Ako nije, ko je? Ma, meni, da vam kažem, za mene je ova zadruga ovaj skup tamo, kompletan, ja ne mogu da se odlučim ni jednu osobu za favorita. Što do sada nije bio slučaj. A antifavorit, jel možete to da se odlučite? Pa ja stvarno teško se odlučiti za... Imaće još vremena, recimo još 3 meseca, pa će možda neko da se izdvoji. Da. Dobro. Dobro. Hvala, divni, dobri čovječe. Mi te pozdravljamo ovom prilikom. Pozdrav za Jagodinu. Da, veliki pozdrav za Jagodinu. Čućemo se. Evo, upravo piše Zorica na Instagramu. Kaže da je istina da je pevala na nekoj vašoj proslavi, ali da ne želi da sada nešto uopšte poteže tu priču, da si spustio loptu, da si sada praviš fin, da si trebao da nastaviš kao sinoć i da ne pada na pamet da ona sada glumi idiota, da se spušta na nivo, bla, bla, bla. I kaže, da li on to... Ona ne treba da glumi. Da li on to rekao da je čuo da se drogiram, pa tako sam ja čula da mu brat krade bakšiš. Evo, ako mi ne vraš, ja predlažem da Zorica sada pozove. Ti si zvao sinoć, sad nek pozove Zorica. Odmah nek pozove, slobodno. Da, pa je li pevala ili nije pevala, brat? Ja uopšte, evo, kunem ti se. Te nešto slavili pa ona bila tu, zapevala koju? Kunem ti se, ako ja znam da je ona pevala, znači, evo, sad ću da proverim sa Maj, ali ja ne mogu uopšte da se setim da je ona pevala. Rekao bih, znači, rekao bi pevala. Dobro, možda si ušao u rakiju, brat. Nisam. Da, možda je bilo posle flaše rakije, ono... Ne. Uopšte ne mogu da se setim da je ona pevala, mi smo više veselja pravili, ali stvarno uopšte ne mogu da se setim. Dobro, kraljamo. 0677-300-300, broj telefona na koji zovete, uključujete se da postavite neko pitanje. A imamo još jedan broj. Ajde da uključimo što je kao zove večeras ljudi, pršti telefon, nego ja sve hoću da mi požurimo, jer na sredini emisije treba, imamo još nešto. A nema vas. Halo, ko je s nama? Halo? Halo. Ko je?
Dobroveče. Dobroveče, ko je s nama? Katarina je ovde iz okoline Leskovca. Odlično, Katarina, dobroveče, dobroveče. Dobroveče, Panda, dobroveče, Ana. Dobroveče. I dobroveče Saši Gvozdenoviću. Tako, dobroveče. Želim sad da vas pozdravim i ako mogu da glasam za ovaj highlight. Ajde, slušamo. Moj favorit, bit ću iskrena, znači neću da se lažemo. Dobro. Moj favorit je Janjuš. Dobro, zašto? Ja nisam srela čoveka koji ima veću emociju, koji je toliko emotivan, što govori ona tetovaža Tome Zdravkovića. Toliko me čovek oduševljava. Međutim... Zbog tetovaže Tome Zdravkovića mi zaključujete da je on emotivan. Zbog emocije kad on čuje Tomu Zdravkovića, našeg Leskovčanina, on se čovek... Znači, izgori. Pa, Katarina, ja kad čujem svirajte noća samo za nju, oće si sečem. Tako je, mi iz Leskovca najbolje znamo šta znači Toma Zdravković. Dalje, onaj pakao koji ide za njim, koji ga proganja, koji ga masakrira, koji ga pokopava, znači, na dnu Maja Marinković, sam je odabrao taj pakao. Dokle god se ne oslobodi tog pakla, on će biti broj jedan. Sa Aleksandrom vidi se da ima emociju. Da. On je toliko bio pozitivan, toliko smo bili... Je li lepo bilo zagledati to kad je bio sa Aleksandrom i kad se zezao? Kako? Dobro, to stvarno nije bilo lepo, ali ja mislim da je kao pred pušku to uradio. Aha. Kao da je neko puškom uperio i stero iz izolacije. Mislim, katastrofa. Morat će sam da se oslobodi ovog zla koji... Dobro, Katarina, samo sekund je. On je to zlo sebi prizvao prošle godine. Jeste. I zbog tog zla, kako vi kažete, koje je on sam birao, je se razvio od žene. Tako je. E sada, opet vi sad, znači, to je, da se razumemo samo, to naš favorit je, u redu, razumem. Nama je on isto simpatičan u određenim delovima, momentima itd. itd. Da, da, da. Ali ne možemo samo da kažemo sad ona je zlo, ona njega juri. Pa i on malo tu... Jeste, ne, on da neće čovjek, on, ne bi ona mogla ništa. On toliko ne želi da je povredi, ali ona nikako da ukapira. Iz aviona se vidi kakva je emocija u pitanju. On ima emocije prema Aleksandri i pobedit će samo ako se otarasi Maje. Ako ostane sa Aleksandrom, vidjet ćete koliko ga ljudi obožavaju samo zbog odnosa sa Aleksandrom. Predivni su bili zajedno u paru, toliko što kaže Darko Tanasijević, Milan u stvari Milošević, onda i Darko imaju neku pozitivnu energiju kad ih gledate onako kako mirno i u miru razgovaraju. Dobro. To je prelepo za gledati. Dalje, pitanje za vaše gosta. Ajde. Da li misli Saša Gvozdenović da je njegov brat izmanipulisan od strane Kristijana Golubovića? Lepo pitanje. U pubu. Ali da bude iskren. Iskreno, evo, mislim da nije izmanipulisan, ali da je jednostavno, on je, da kažem, u toj zajednici sa njim, njih par za drugar. Ali svakako nije izmanipulisan i nije dozvolio da on sad bude tu neki potrčko ili kako već. Kristijan Golubović je odmah pružio otpor, znači persona non grata je bio tvoj brat, to svi smo videli, hteo je da ga protera iz paba, normalno. Ostao je dosledan, mnogo ga obožavam, ga lepo peva, svaka čast za Mišela, ima kulturu. Dečko se nijednom nije nešto srozao, svaka čast, znači i u pravu ste što ste došli da podržite svog brata. Dalje što želim da kažem... Onaj reditelj koji režira pomirenje Maje Marinković i Janjuša je Kristijan. On forsira Brendona, on forsira onog Necu koji će ostati bez jedne noge trčeći da špionira Janjuša, da špionira Aleksandru i ide i prenosi Maji tamo gde su, šta su, šta rade. Znači, Ana Bulatović, svi oni rade, Mića, svi rade u korist Maje. Znači, oni misle zlo o Janjušu, oni mu ne misle dobro. Samim tim što ga forsiraju da se to pomirenje ostvari. Kad je čovek pristao da se pomiri, i dalje videli smo da to ne ide. Ono što želim samo da se obratim voditeljima vaše emisije, ne dopada mi se što se Bujanovac spominje u tom kontekstu i što se na neki način ismejava i isprnja se pravi sa tim gradom, jer niko ne zna kako je živeti u Bujanovcu. Gospođo, samo da se razumemo jednostavno. Da. Mi se ne sprdamo sa životom u Bujanovcu i tim ljudima koji žive u Bujanovcu i njihovim sudbinama koje oni proživljavaju tamo. Mi se sprdamo na račun toga što su devojke koje se trenutno nalaze u zadruzi bile u izvesnom Bujanovcu u nekoj kafani i tamo navodno radile za 20 evra i putovale iz Beograda do Bujanovca 362 km.
Znači, Bujanovac kao Bujanovac apsolutno ne dovodimo u pitanje, niti mi komentarišemo, niti se sprdamo, niti ponižavamo, niti ni podaštavamo. Samo da se razumemo. E, tako. E, toliko. Dobro. Drago mi je ako je tako. Drago mi je meni, nego vidim da očigledno ljudima nije dovoljno jasno šta mi ovdje pričamo i radimo, pa moram i ovako da objašnjam i tupimo jezik, bez veze trošimo vreme. Hvala vam, bili ste divni. Ja bih na ovo sve vaše hvala dodao... Hvala i vama, divni ste i da. Sve najbolje vam želim. Tako je. Hvala. Imamo jedno pitanje koje hoćemo da pitamo Sašu, kad smo već kod cijele ove teme. Zašto ste na svim poklonima koje ste slali napisali Mišel, a ne za pub, i tu se Kristijan uvredio grdno? Pa nismo znali da treba tu Đuro da piše ili Pera ili tako neko drugo ime. Mislim da je najnormalnije da napišeš Mišel. Pa sad on s kim će da podeli, da će to biti njegovo. Pub ili cela zadruga, mislim, da. To je njegova stvar. A što misliš, da li mu je Kristijan pravi prijatelj, pošto se nešto svađali u posljednje vreme? Pa iskreno, u nekim situacijama možda jeste, u nekim nije. Ne znam, tačno ne mogu da definišem. Da li je to tip osobe s kojom bi se Mišel družio napolju? Mislim da ne. Pa šta sad radi tamo s njim? Pa on je jednostavno tu upao, da kažem, u tu mašineriju. On je u toj prostoriji, da kažemo, s njima. I on je jednostavno saživeo se s njima i jednostavno tu funkcioniše. I vidi se da kad njemu nešto smeta, da on jednostavno skloni se i kaže ja odoh da prošetam, ne mogu ovo više da slušam, i on jednostavno odvoji se od njih. A komu je iskren prijatelj? Pa mislim da mu je najiskreniji prijatelj Ana Bulatović i veliki pozdrav za njenu porodicu i Kragujevac. I mislim da je to stvarno onako devojka, pravi onako borac, i da mu je ona onako najiskreniji prijatelj. Dobro. Nastavit ćemo s ovim. Postavljamo pitanja sa Instagrama odmah nakon narednog pregleda dana koji smo pripremili za vas. Totalni show program, totalni cirkus. Vidjet ćete šta se sve dešavalo. Ako ste propustili sinoć, mislim, iskreno, niste mogli ni da ispratite sve, jer imate, pretpostavljam, jedan TV i gledate jedan stream ili jedan kanal, a ima 4 kanala i na sve 4 strane se dešavalo svašta. Gledamo.